Ću reći predstavu. Predstava se radi, Romčević je pisao... Profesionalno se radila predstava. U pozorištu Boško Buha, Pa samo, to mi je spomenik. u mojoj, kako danas kažu, to je spomenik Disney. Ovo je spomenik Letunici, našem toncu. Ozme? Majke. Pa super, Ovo mi lično od ono kada je star 40 godina. divno. Predstava. Nastavi se odgovorim. I koju si predstavu igrao? Vranje, Leskovac, ovo. Ne, sad ne znam ko što da pričam. I kažem ti, teška situacija, nisam mogao da nastavim da reći. Jesi ti ložio na Top Gun kad si bio mali? Jesi još si mali nego da se ložio kad si bio mali. Gde si jablone? Ja te ne znam da... Pridrži mi mikro. Dobro, ti si veliki. Dođi pilot, ajde, dođi. Čekaj, aj sedi ti ovdje. Znaš sam ti uvijek da znam kako je Milan Kalinić u ovoj... Ajde ti. Slažemo se boja kose sa bojom stolice. Sve počeo, vidi. Pogledaj u evo. Pa viš, 2 centimetra. Pa 2, Sjeti, sad će Liliputanci, samo pogledaj. Nije, dobro, je 2 centimetra na druge strane, znaš, ne. Kad noćne more imaš, a sanjaš Gulivera? Dajte se nasmijte, molim vas. Molim. Ne, ali stvarno moram ozbiljno malo, samo... Aj, šta sad? Ne, stvarno, pozorište Boško Buha, znači i predstava po motivima Woody Allena, njegovih filmova, Nebojša Romčević je radio... Ono da imaš mantilno sikire neke, sve... Nisam u tom fazonu, stvarno. Sve ono što ste htjeli da... Ne, nemoj da pomisliš što se mene tiče. Malo, samo malo. Ne dolazi u obzir. Ne, tu jako ozbiljna uloga i odlična. Tako mi svake moje dlake. Dobro. Ne želim. I kako se zove predstava? Šta te briga? Hoćeš ti ukrati ulogu, garant. Če da mi ukradeš predstavu? Da nosiš u klokot? Ne! Ja, znaš sve. Ali kako njega da pitam za neku ulogu? Za koju ulogu da pitam? Nema pevaj, brate. Vidite za pevaj, brate. A za ulogu oca? Što ti ne imaš ono ljubavnik velikog stila? To je popularno bilo. To je dalje Pa popularno. izvini, nisam čuo. Izvini, nisam te prepoznao. Dobro, nije popularno više. Aj nastavi. Imaš i predstavu Idiota. Sad počeo bude iskren. Ajde. Ko je ovdje idiot? Ko je ovdje Idiot? Da. Pa ko je ovdje Idiot? Pa to je očigledno. Dobro, brate. Dobro, brate. A ti imaš neku predstavu? Imam mnogo predstava. Osim peve, brate. Ja sam za razliku od njega glumac. Ja imam mnogo predstava. Da. Ovo je bilo... Dobro, možemo presečemo, ljubi vas, brate, molim se. Nemojte se ovdje. Ja, mi se volimo. Pa znam, čuo sam ja za vas, bre, rekao mi Bata. Slušaj, ima je... Dajde stvarno da pričamo ozbiljno, nemojte se... Ajde, možemo mi jednu rubrikicu, pa onda idemo ozbiljan razgovor i to je to. I vraćamo se... Nije, vidio, radili smo vesti u slici svoje vremenu. Aha. I to je sad kao priča da ne mora ovaj da čita vesti, nego izlaze slike, a tebi odmah sve jasno šta je. I sad radimo na tome. I sad smo došli u posjed jednog pisma koje muž bivšoj svojoj ženi piše. I sad onda ne bi pisao, znaš, to su samo fotke i svaka fotka ima kao jedna rečenica. I sad ako vama nije problem da gledate fotke, a da slušate pažljivo šta ja čitam, da biste uhvatili taj sistem. Nije, može. Publika već zna o čemu se radi, jel tako, znate? Kako znaju? Pa gledali su vesti u slici. Znaš kako su bile dobre vesti? Dobro, Ajde samo, znači, pažljivo gledajte fotografije i samo slušajte. Može? Aha, tamo. Milka, bit ću kratak. Napuštam te. Bežim od tebe daleko. Gdje niko ne može da me pronaći. A poneo sam i naše pare sa sobom. Kući se neću vraćati. Mnogo je teško. Jer decu puno volim. Ali tebe mi je sve mučnije gledati. Kako godine prolaze, sve teže razlikujem da li si muško ili žensko. Nervira me tvoje smejanje, tvoje brojanje svakog dinara, tvoje izigravanje policajca. Idi kod nekog drugog pa njemu sve brani. Ne sekiram se. Ti ćeš se već dobro udati. A ja ću da lutam po belom svetu i da jurim klinke.
Eto, da ne budeš neobaveštena. Potpis tvoj Đoka iz tajnog skrovišta. Jesi duhovit, ljubite majka. Nije to tako malo, pa samo me majka i ljubi, da kažem. Drugi me neće. Hajde stvarno malo, a i mama me ljubi vrlo retko. Hajde stvarno malo da pričamo o predstavi. Ajde, brate, molim vas. Znači, dajte malo, koliko ste kilometara prešli, koliko često igrate, kad ljudi mogu da vas pogledaju u Beogradu, imate neke datume već zakazane. Imate papir, bre? Imate neki papir? Bato, daj papir. Ma znamo. Kada? Imaš papir kod sebe? Pa dao sam juče, pa da, kome si... Ajde, protrči ovu tangama, ovo tvoje, ajde, tamo papir donesi. Aj, može i bez tangama, nema veze. Predstava je zaista napravila ogroman uspeh. Dakle, imali smo tu 70-80 hiljada sad tu 10 hiljada više, manje, daj, molim te, ko će to da gleda. Igramo u Domu sindikata, inače, stalno je puno, igramo u Makedoniji smo, recimo, ja mislim da smo imali samo u Skoplju prodatih 10 hiljada karata. Ne govorim ovo samo zato što pričamo o komercijalnoj svrsi predstave i tako dalje. Hoću samo da kažem da komedija urađena na takav način je vrlo bliska, s obzirom da je onako socijalno i društveno angažovana, dakle vrlo bliska ljudima u regionu, što znači da, vjerujem mi, da nema nikakve razlike bukvalno između Srbije, Makedonije, Bosne, Hrvatske, Crne Gore, sve isto. Situacija... Ne, znaš šta, mnogo je, treba malo i što da ne budemo i neskromni i to... Ti si uvijek neskroman, brate, slobodno. Pa eto, da ostanemo onda u svom maniru. Stvarno u ovim vremenima napraviti jednu predstavu i od predstave igrati je tako i toliko i prolaziti s njom je podvig, ali zaista podvig. Pritom nije napravljena predstava, nije predstava koja podilazi ili ne znam ja kako da kažem, nego jedna... Nije na primitivnom nekom nivou. Nego jedna, stvarno, evo, dobili smo i nagradu na danima komedije publike, Andrej je dobio i Zlatnog ćurana, dobio i Milan Vasić. Ne, inače, Zlatni ćuran je nagrada za najbolju ulogu. Ne znam, ima mladi ljudi. Pazi, to je festival komedije u Jagodini i slavi se ovako. Hoću samo da vam kažem kako to zvuči. To je jedna od najznačajnijih pozorišnih nagrada u Srbiji, ali nema veze. I Milan Vasić isto dobio na jednom drugom festivalu. U Doboju je dobio za najbolju ulogu. Spojili smo upravi... Molim? Što ti nisi dobio? Pa ja sam tu... Eto, čisto kao da kažu... Znaš, kad se prodaje predstava, kaže ima 3 glumca. A 3 glumca! Ne, nije. Sad ću vam reći. Nama je nagrada da igramo sa ovakvom ljudinom. Sad odi iskoristi. Volimo se, dobro, što si ljubomora? Tebe niko nikad nije zagrlio i sad se ti... Ne, okej je meni. Odi ga. Ajde. Ti si mu vrat, to je normalna stvar. Meni grli ovde onaj Zdejković, znaš, sad to mi je malo bilo. A Zdejković, gej aktivista. Pa dok te on uvati, dok se vas dvojica sudarite. Da, malo je bilo. Htio sam još nešto da vas pitam, ali sam malo zaboravio. Da. Je li teško glumcima da učete tekstove? To je ono što nas sve fascinira. Šta? Kako glumac nauči toliko teksta? Vi sad u ovoj predstavi nemate puno. Ponavljanje. Ponavljanje je majka učenja i to je stvarno ono... I koliko treba vremena da... Pa predstave se prave od mjesec do 2 mjeseca, zavisi ono. Pa neko radi 3-4. Je ono šta šetaš kroz kuću i kao... Ne, nikada ne učimo tekst, bar mi, evo tako radimo. Ima glumaca, ja se izvinjam, ima glumaca koji dođu na prvu probu sa kompletno naučenim tekstom. Ima i takvi glumaca. Ali meni je to suludo. Uglavnom glumci, da kažem, velika većina uči tekst tako što dođe i kroz probe drži tekst u ruci, čita, dobacuje. Da, kroz priču, kroz razgovor, kroz radnju. Kad se onda postavi predstava, imate tekst, sad sve je okej. Koliki je procenat onoga, kako vi lično to bojite, dodate nešto? Ili imate neki interni fazon? Naravno da ima, desi se nešto... Šta je glumac bez improvizacije? Jesi ti namjerno prsko pivom, ono, je li to u stand-upu? To je improvizacija. Pa ne, to je bila improvizacija u jednoj predstavi, posle smo je usvojili i napravili kao... Mnogo ti hvala što si meni isprsko, baš si ono... Puno ti hvala. Pa znaš šta, grliš se sa nama, pričaš, hvala ti što si me isprsko. Normalno da me malo isprskaš, jel' tako? Ovo, ono, znači ja znam da je 10. blizu, ali daj, molim te, mnogo ste dvosmisleni. Ti jedini pevaš, stvarno, ili svi pevate? Svi pevam, da. Svi pevam? I on peva? U predstavi? Da. U predstavi samo njih dvojica. U stvari, Milan repuje, a Andrija peva. Koliko tebi je bilo teško taj rep da skineš? Pa ne znam, ja sam to lako napravio, mada stvarno nemam nikakvih dodirnih tačaka sa
sa reperima. Ja ne znam. Nisi Crnac izblokovan? Nisam Crnac izblokovan, nisam iz Beograda, ne slušam tu muziku, ne oblačim se tako, ne ponašam se tako, ali nekako je to, ne znam, odjednom je to lako A džuskanje si se pripremao nešto? Pa nisam, mislim, dole imali smo mi probe, ali nije, mislim, nije meni to teško skinem repera kako igra, šta je tu, tresem se ja i zdravo, mislim, to je najveće. Pa, mislim, šta, kao Eminem, uhvatim sezonu stvari, ja sam sad već, ono, nije to, to je najlakši deo, ali generalno sam uhvatio nekako iz prvi i to je tako išlo i kažu da je to bilo dobro. Dok nisam vidio Džusa u Farmi, nisam znao kakav sam, kad sam vidio, onda sam shvatio sam mnogo dobru stvar napravio. Pa bukvalno ozbiljno. Ali ono što mogu da kažem to je da 14. igramo u Domu sindikata, 27.